Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Danas vam snimam vlog video. Uglavnom, mi smo sada u Taormini, tu vam još uvijek ništa nisam snimala. Tako da danas idemo u grad, idemo žičarom, tako da snimit ću vam kako to sve izgleda. Uglavnom, samo želim da vam kažem da me sada čeka ogroman broj stepenika, jedno sigurno 150 komada, sad ću vam i snimiti da znate gdje se ja penjem svaki dan. I ovako, sve do dole tamo. Ali ne mogu da vam snimim ih još. Pa onda imamo još posle do plaže. Do plaže ima tačno 132 stepenika. Bez ovoga, ne računajući ovo. A inače su jako visoki ovi stepenici, da znam. Kad se vratim u Beograd, ima da bude mršava. I evo da vam snimim i ovako izgleda žičara koju će mi sada da uđem ovo kao mala prostorica. Ušli smo ovde, obično nije prazno, ali s obzirom da je dan praznije i uveče već nekde oko 6-7 uveče, bude baš nešto puno i bude ovde velika gužva. Uglavnom vožnja traje samo nekih 4-5 minuta, bude jako lepo, mama se malo plaši, visine, dobro ja isto, ali nekako u ovome mi ne deluje baš toliko strašno. Idemo ovim zato što je cijela Taormina jako brdovita i jako je bilo zezno da se ide kolima jer su dosta uske ulici, dosta je teško doći do centra, ne bi imali gde da se parkiramo, tako da svi idu zapravo ovom žičarom. Da mi si oni što čekaju da im upadne neku bazen sa ovog časa. Evo ga stavljam u kod. I stigli smo u Taorminu, mislim da ćemo prvo sada da idemo da nađemo neki restoran ili kafić da ja uspijem da vam uploadujem video. Morala sam prvo da ga editujem na laptop, onda da ga prebacim na telefon jer nam je internet u sobi katastrofa i ne mogu bukvalno ni poruku da pošaljem. Tako da javljam se kada saznam da li sam uspjela da ga uploadujem ili ne. Da, obećala sam da ću vam javiti ako sam uspjela da uploadujem video. Sasvim slučajno smo seli u ovaj kafić i internet je ovdje vrhunski, tako da video mi je već došlo do 97% i opišu za minut da će biti gotovo uploadovanje. Opet se nekaj sada kao ti aplaudovanje, da vam tako joj kažem. Uglavnom, uploadovala se video. Jedno, sad ćemo malo ovdje da sedimo, jer je bukvalno jedino mjesto na kojem imamo dobar internet. Ne znam da li znate, kada god sam snimala video u Sarajevoj sobi, video se onaj tamo Pinokio sat. Uglavnom, ova Pinokio radnja ima u Firenci, ne znam da još, evo sad smo je vidjeli u Taormini i meni je preslatka. Saro, ti si Pinokio? Znam. Porastao ti je nos. Hej, da vam se javim, uglavnom uploadovala sam video i odmah sam ga postavila, skontala sam kako da stavim thumbnail preko telefona. Vratili smo se nazad, nisam više snimala žičaru, mislim da sam je dobro pokazala kada smo išli tamo. Uglavnom stigli smo sada na plažu, mama i ja smo tu, Sara i ja su još ostali, Sara i ja. Sara i tata su ostali nešto još na parkingu da donesu flaminga. Htjela bi opet da se slikam danas, znam da sam smorila u ovom kupaćem, ali mnogo mi se dopada. Tako da javljam se posle ako bude bilo nešto zanimljivo. Idem s tim plažu kako izgleda, vidite, to sam potpuno zaboravila da uradim. Uglavnom, boja mora baš i nije ista kao u Palermu, ali plaža je dalje lepa. I ovo ovdje je hotelska plaža. I s one tamo stene, te, skaču uglavnom ljudi u vodu. Hello! Uglavnom, ne znam kad sam posljednji put juče snimala, evo da vam sjajim opet danas. Danas ćemo vjerojatno cijel dan biti na plaži i nakon toga vjerojatno ćemo uveče ići u grad. Inače, želim puno da vam se zahvalim za evo skoro 200.000 subscribera, trenutno je 199.878, tako da pretpostavljam da će danas biti već 200.000 i samo da vam kažem da će vas svakako čekati iznenađenje kada budem došla u Beograd, tamo ću vam snimati 7 dana videe. Tako da ljubim vas sve i javljam vam se posle ako bude bilo nešto zanimljivo.
Napokon vam se javljam, prešla sam 200.000, hvala vam neizmerno puno. Uglavnom čekam vas iznenađenje kada se budem vratila u Beograd, snimit ću vam 7 posebnih jednih videa. Tako da naravno očekuju vas giveaway, očekuju vas jedno video o fan stranicama, vidjet ćete uglavnom sve to čim se budem vratila kući. Mnogo vam hvala, mnogo. Izbacila sam jedan post na Instagramu i napisala sam jedan mali tekstić kao znak pažnje. Hvala vam puno, bukvalno sam u šoku ceo dan iz razloga što ja i dalje stvarno ne mogu da verujem ni da imam 10.000 subscribera, a kamoli 200.000. Eto, prošlo je samo godinu i po dana i 200.000 mislim da je previše ogromna stvar, tako da sam zaista neizmjerno puno zahvalna. Sada vam snimim još jedan video, tako da nastavim lepo 3-4 videa, sljedeće nedjelje se vraćam kući u četvrtak. Vi ovo gledate, ja izbacujem video sutra, sutra je nedelja, tako da daj, snimit ću video do četvrtka, u četvrtak se vraćam kući, a onda kada se budem vratila vas čeka tih 7 videa. Uglavnom, ne znam da li ću vjerojatno još snimiti nešto večeras u gradu, u Taormini, kada budemo bili, ako bude bilo nešto zanimljivo. Večeras idemo u grad da proslavimo 200.000, mnogo sam srećena, nadam se da sam za 100.000 pravila veliku žurku sa youtuberima i mojim prijateljima. Sada ću to proslaviti sa svojom porodicom. Tako da eto, hvala vam puno što ste svi subscribe-ovali na moj kanal i što ste toliko divni i što mi neizmjerno pružite toliku podršku. Zaista ste najbolji na svijetu, očekuje vas veliki broj giveaway-eva i meetup-ova i zaista ću se truditi da budem još bolje nego što jesam. Snimila sam sve video koje je trebalo da snimim, ništa nisam editovala iskreno, dođu sve poslije kada se budemo vratili. Sad idemo u grad, rekla sam to već da ćemo da proslavimo 200.000. Da, evo, čekaju mene moji stepenici ovdje, ima ih jedno sigurno 100 komada. 60 samo, da, ne, do plaži ima 132, a ovih i valjda 60, nisam sigurna, ali jako su visoki. Da. Tako da, javljamo vam se poslije. Mislim da je vrijeme da vam odim napokon ovaj vlog. Snimala sam ga neka 2 dana, nadam se iskreno da imam materijala uopšte za vlog. Kao što sam već i rekla, čekao specijal kada budem došla kući u Beograd. Za 7 dana ću snimati video i bit će jedan posebni video za sve ljude koji me podržavaju, pogotovo za moje fan stranice. Ljubim vas sve puno. Mislim da sam dala što što da kažem, ali uprosto zaboravila. Nadam se da ovaj video neće biti previše kratak. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem. Zdravo!